Velike letnje rasprodaje su počele, međutim vrlo mali broj ljudi planira kupovinu, jer je, kako tvrde, kupovna moć opala. Ove godine sezonske rasprodaje mnogi će zaobići. Pa mala je penzija i onda, eto tako, koliko mogu da uzmem. Ako mi je potrebno, iskoristim ga, bar 80%. Sve zavisi šta je u ponudi. A nije baš da mora se pričati, nego se uvek kupi malo više nego što bi inače. Meni dobro znači. Pratite te akcije? Pa ne pratim, zato što idem svaki mesec tamo i imam tu njihovu karticu i ako su povoljni, meni to odgovara. Ne znam, nemam evidenciju tu, ne tražim to, ne jurim, apsolutno ne. Trgovci koji nisu hteli pred kameru kažu da će ove godine građani sigurno potrošiti manje novca nego prethodne i da se kupuje samo ono što je najpotrebnije. Pored hrane, novac se izdvaja za obuću i garderobu. Međutim, ovakva akcijska sniženja posebno se reklamiraju u medijima, tako da onaj ko prati sva dešavanja može dobro da prođe u kupovini. Pa čula sam jutros nešto preko. Čula sam, pa ako naiđem ja svakako koristim. Otkud ja znam kad je sniženje i gde je? Znači mora neko nekom da javi da budu na TV ili negdje bilo gdje. Obilazeći centar Obrenovca primetili smo da su zaposleni u pojedinim radnjama na izloge zalepili velike crvene oglase sa najavama popusta od 50% do 70%, a na akcijskom sniženju je gotovo sve. Međutim, ni to nije dovoljno kako bi zabeležili veće gužve u prodajnim objektima.